Jeste braća ova devojčica? Da. Šta je ona vama? Ajde, kaže mi, dečko. Kako je dete? Mazda je. Jel mogla se snađe prilikom? Okliznula se, kaže. Nemam pojma. Lekarska škola, je li tako? Da. Iz Petrovca. A šta vam je? Od... Sestra, od strica. Vaš otac i njen otac. Da. Jel ona tu živi ili dolazi u selo? Pa gore živi, ovde u internatu. A u internatu? Vesela devojčica, kažu. Krupna onako. Ma sitna devojka, ma sitna devojčica, mirna, povučena. Slabašna. Pa kako je mogla se oklizni? Pa ne znam, ja nisam bio gore da vidim. Pričaju priče hiljada. Jedna je jedino tužna, a to je da deteta više nema. Pa da. Od kada ste ovdje? Od jutra. Sinoć smo bili u 12. Ajde na nas. A sinoć? Dokle su oni... Sinoć smo da kasno bili. Dokle su oni tragali? Pa ne znam, ja sam otišao u kući oko 11:30. Roditelji. Jel ima ona još nekoga? Pa ima. U porodici? Brata, sestra? Ima sestra. Sestra. Stariju? Stariju. Roditelji? Roditelji su razvedeni, ima i oca i majka. Ona živi s ocem. Je se pojavljivo neko od njih ovde? Ja nisam... Čuli smo se telefonom samo, nismo se... Tuga, tuga velika. Sad se samo traži telo, više nema nade. Pa, bar da je nađeno. A ta drugarica njena je se javljala? Ja ne znam ništa o tome, samo sam čuo. Kako se zovete? Dejan. Hvala vam.